Ne ponovo u Beloj kući. Večeras još jedan za drugar napušta zauvek Belu kuću. Evo mene ponovo. Evo i nas, Maki. Da ispratimo još nekoga. Koga ćemo ovaj put ispratiti? Sad ćemo da vidimo. Presek je napravljen, gledaoci su glasali. I neko od vas napušta zauvek kuću. Neco, nisi mi srećan uopšte. Pa tužan sam, odlaze samo moji ljudi. Pa što ću da gaći da neši? Eto me. Prva osoba koja može da ustane... Šta me gledaš, Filipe? Znam da sam ti neodoljiv. ...je jedan od kandidata koji večeras možda napušta kuću. Je Palčica. Palčice, možeš da ustaneš. Dobro, ti si se presvukla, vidim. Naravno, da. Mislim da je ovo savršeno vreme da iskoristim, da obučem svu onu odiću koju nisam nosila do sada. Jel tako? Da. Na svakom preseku novi stajling. Zašto da ne? Hoće li ti biti teško bez Marka? Šta si rekla? Naravno, da. Biće mi preteško. To je sasvim normalno. Ja sam jako emotivna, vežim se za osobu. Pa čak dok trenira, što je sat vremena, meni bude jako teško. Pa čak i za dečka. Ali dobro. Biće razlika samo par sati, dva dana eventualno, tako da sve će to brzo proći. Svi idemo kućama i to je to. Sreća u nesreći. Vidjet ćemo ko će večeras napustiti kuću. Palčici će se pridružiti još jedan za drugar Majo. Kakav ti osjećaj? Kakav ti osjećaj, Majo? Osjećaj, ko će ti ide kući? Mislim da neće plaći. Pa, da vidim. Pa sve moguće, Marko, znaš kako? Mislim da ćeš podići nekog muškarca ovog puta, sad neću tačno imenovati, ali samo nemoj slađu da mi ideš, molim te. Dovoljno sam preživjela stres za večerac. Matora, možeš da se pridružiš. Palčici, ti si druga nominovana večeras, imala jedna od nekoliko koji su imali najmanji broj glasova. Matora, kakav ti je osjećaj? Pa nemam pojma. Ja sam rekla da bih volila da ostane od superfinala, da se ne ponavljam. Sad više nema crvene stolice, sad je crvena patika. Jeste. Pešićka, pozdrav za Pešićku. Tako da ne znam šta ti kažem. Ne bih volila da ispadne, volila bih da ostane do superfinala, ali bože moj. To vidiš kako je iskren. Kako si iskren, za razliku... Zovem glasača, smatram da svi trebamo da zovemo glasače da glasaju. Za razliku od mnogih. Evo, Petruć je već pozivao za glasanje za Palčicu. Kao brzo glasanje, džaba, presek je napravljen. Sad, to nam je što nam je. Sljedeća osoba koja može da se pridruži Matoroj i Palčici je Marko Stefanović. Marko. Dobroveče. Pa iskreno, ovo za mene je veliki uspeh. Nisam ni sanjao da bi mogao dođem do ovde dokle sam došao. Jedino što me zadržava ovde jeste Sanja. Ide mi se kući... I 50.000 evra kazne. Pa dobro, da. Ide mi se kući normalno kao i svima, ali bih volao da ispadnem isto večer kad bi ispala i Sanja. Da zajedno ispadnete isto večer. Da, to bi mi bila želja. Sanja, šta ti kažeš? Pa ja kažem da je Marko zaslužio da ostane još. Je li bi ti bilo teško da izađe? Pa, meni bi bilo lakše da ja njega gledam preko TV-a nego da razmišljam šta radi. Da, sigurni ti je, tu ti je. Na oku ti je. Marko, jesi zadovoljan svojim učešćem? Pa, jesu. Jesam, kako se zove. Imao sam, naravno, neke situacije kojima se ne ponosim, ali što se tiče ovako celokupnog učešća, ja sam što da nisam. Ova zadruga mi je donela svašta nešto novo, kao i novu ljubav. Ako ništa drugo zbog ljubavi si zadovoljan. Ako ništa drugo, da. To je jedna od lepih stvari koja mi se ovde desila. Hvala svima koji su glasali do sad. Hvala velikom šefu i šefici što su me pozvali. Budem deo ovoga, kao što svi kažu. Nema šta. To je to. Vidim, Sanja malo teže diše. Da. Pa, nema ovde. Lakše bi bilo da si... Da je ona na tvojom mestu, siguran sam. Jeste, stvarno, Marko, iskreno. Zbog tog posmatranja i gledanja, apsolutno sam siguran u to. I sljedeća osoba koja može da se pridruži je na tvoju žalost Majo Slađa. Slađo, pridružim se. Slađo, jel se išta promeni? Ko je? To, sad to ne ti. Jeli?
Ne bi šklopat ćemo zubima nešto za šklopat. Pa nije, isto sam rekla kao malo pre, pa ne znam što da kažem. Majke mi, ja sam malo pre preživjela onako, baš sam bila ponosna, baš sam rekla Maji... Duplo ste se radovale. Da, jesam, duplo smo se radovale i... Pa mogu slobodno, Marko, ti kažem da sam pre ponosna na to što je ona moja drugarica. Majke mi, onako je iz srca kako me uhvatila, kako se radovala. Ja moram da priznam da... Pa i da zahvalim Bogu i da zahvalim zadruze što sam upoznala bukvalno nju ovdje. Eto, iskreno. Peco, jel bi ti bilo žao da slađa večeras na televiziji poslednjih 100 godina? Neco, pa. Pa bilo bi mi žao. Bilo bi mi žao zato što znam koliko slađa ovo znači. Ja znam i koliko Maji znači slađa, ovo već je krenula da plače. A i znam koliko je slađa u dubini duše dobar čovek. Nažalost, u zadnje vreme vidim da u sebičnom svetu samo sebični uspevaju, tako da očigledno nešto gledaocima kaska čim je slađa u pitanju. Misliš? Da. Pa večera si pogrešio, slađo, možeš da se vratiš. Ja mislim da... Šta? Ja mislim da večera su moja reakcija. Hvala, gledaj. A bis, bivša ti se raduje, a ti se nerviraš. Hvala, gledaj. Ovo je iskreno. Ovo je iskreno. Pa, ovo. Majo, ti kad se raduješ, svi ti se bivši nerviraju nešto. Pa naravno, ne mogu Marko da me podnesu. I veruj mi, nešto čemu se radi. Dođi da pipim. Evo, dođi. Pipim. Eto, ostavili smo ti slađu. Hvala. Čuješ se na zvučnicima. Nešto čemu se radi. Mislim da njih moja reakcija mnogo iritira, ali poenta u tome što je moje prijateljstvo iskreni ovde nego mnogi odnosi. I to mi je drago, uh, ne mogu da dišem jer sam to pokazala. I mnogo je voli Marko. Šta me vrijeđa? Vrijeđa se to što ima Mari pored sebe. Što se rekla s vama dvoma? Ja, hvala ljubavi. Sram te bilo, što sve za onoga čovjeka ovdje iznijela, treba da se poklopiš u šima i da ćutiš. Da, pričat ćemo i šta si ti pričao. Što sam pričao, ajde reci. Ajde, pusti. Što sam pričao? Pusti se. Ajde reci. Pa pusti se. Ajde reci, možete li fori sad odpustiti? Sad si digao gas. Sad si digao gas. Sad si digao gas. Sad si digao gas. Sram te bilo. Ajde pokri se tom šumarom, on tu i ćuti. Budaletino jedno. Šta ste se... Nazvala ga gnjito. Zvijete ste očima na slađu. Zvorice, zvorice, on je jedno bio smeta i što se smejava. Zvijete sam, ja to bi nešto rekao. Pa eto, meni je slađa bila tu. Ti slađa, koristiš ljudi oko tebe za manipulaciju. To ti, drugarica, tako? Za manipulaciju ti klimaju glavom, tako? Ajde, druže, provali nas i više. Potrebi da ste ljudi svi isto prvišće čuvak je prođe. Sve radili si. Sve radili si. Marko, ne vređe, što je s to? Jesi mi rekli da sam budala, da sam šuparu i sve. Ja sam Marko na Kosovo stiže. Jesam, evo rekao sam se budala. Ode nam sastanak u drugom toku. Sve je okej. Nemoj se nerviraš, smiri se. Ostalo je vas troje. Smirite se, ljudi, uskoro ćemo svi kući, šta vam je? Mića ostaje na bazenu. Vidjet ćemo ko će večeras da se pridruži ostalim zadrugarima u studiju. Ali do tada, matora, možeš da se vratiš na svoje mesto. Bravo, Jovana! I za kreveta. Znači, jedno od dvoje... Ja sam te jedan nije uvredio što si ga nazvala Gnjido. Ušte mi nije jasno to što je mene uvredio. Jedno od dvoje zaljubljenih večeras napušta zadrugu. Jedan par će se, bar na kratko, razdvojiti. Ej, ej! Pričaj sa njim. Kurac, bre, šta ja padam s njim previše? Zašto, Sanja? Pa to je, ako ode, to je samo dva dana. Nije ma vez. A Sanja, ti se družiš sa njom. Ajde, Ivane. Ajde, Sanja, priđi za grlika.
Jer večeras se ne opraštaš. Od njega palčica napušta zatim večeras. Dobro, ovo je kripto. Daj mu palčice polako. Vidjet ću sve s papom. Stvarno, stvarno da se vidim napolje. Čujemo se! Ajmo palčice, pozdravi se sa... Brzo, čuvam se. Za drugarima! Učiće, malo! Ajde. Mico! Kada je u kući? Ajde, čekaj me, javi se prvi kuzi. Hoću, ne brinite se sve ti maci, opušta. Ajde, hoću, ne brinite. Sve najbolje. Hvala. Sa kim neću? Ajde. Idi, ajde. Ajde, ajde. Le, čao! Drago mi je da smo se upoznali. Ćao! Kad će Bog da... Ćao, da treći najbolji. Pačice, pozdravi se iz Petrućev, slobodno. Na!